Došlo je vreme da se ponovo družimo. Počinje još jedan detoksik. Uživajte. Naš najbolji teniser sveta u ponedeljak večer slavio je svoju najveću pobedu. Naime, Novak Đoković proslavio u Beogradu sa porodicom i navijačima početak rekordne 311. nedelje na prvom mestu na ATP listi. A pa, sad se ovaj put će se razlikovati, zato što smo napravili varijantu da sviramo akustik koncerte, pa ćemo malo menjati aranžmane, malo će to biti onako neki prisni pristup publici. Svakoj i njegovoj pobedi smo se radovali, a svaki poraz doživljavali kao da je naš. Naravno, pričamo o našem, ali i svetskom najboljem teniseru Novaku Đokoviću. U ponedeljak je naš Zlatni Nole slavio početak 311. nedelje na prvom mestu na ATP listi. Bilo je pesme, smeha, malo suza. Pa da pogledamo kako je Đoković proslavio ovaj jubilej. Naš najbolji teniser sveta u ponedeljak večer slavio je svoju najveću pobedu. Naime, Novak Đoković proslavio u Beogradu sa porodicom i navijačima početak rekordne 311. nedelje na prvom mestu na ATP listi. Ovim povodom otac srpskog tenisera organizovao je Novaku doček ispred porodičnog restorana, a najboljeg tenisera sveta dočekalo je više stotina navijača, uprkos merama koje su na snazi zbog suzbijanja pandemije koronavirusa. Đoković se u jednom momentu obratio svim prisutnima koji su došli do ovaj istorijski trenutak proslave sa njim. Beograde, pomaže Bog svima. Hvala što ste došli, nisam očekivao ovoliko ljudi. Hvala vam za sve ove godine koje ste bili uz mene. Ovo je uspeh cele nacije, ne samo moj i moje porodice. To sam shvatio pre 10 godina kada sam uspeo da ostvarim svoj dečački san i osvojim Wimbledon. Najviše me je dirnulo ono što sam doživeo u Beogradu posle Wimbledona, kada sam prvi put postao broj 1 na svetu. Vratio sam se ovde i Srbija je priredila nešto što ću čitavog života pamtiti. Na tome sam vam večno zahvalan i zbog toga osjećam ogromnu čast, privilegiju i zadovoljstvo i odgovornost da predstavljam sve vas na najbolji mogući način svuda u svetu. Znam da vam kidam živce i sebi ih kidam ponekad, rekao je sa osmehom Novak, pa nastavio. Šta da vam kažem, tako je slađe. Da je sve lagano, ne bi bilo interesantno. Posle emotivnog govora, Novak je plesao i grlio se sa majkom, a onda je na radost svih u glas sa svojim fanovima i navijačima zapevao Veseli se srpski rode. Srpski rode, srpski rode, zbog slobode i zbog slavnih Nemanjića, Obilića, Petrovića, zbog slavne Gračanice, Studenice, Ravan. Veseli se srpski rode, srpski rode, zbog slobode. Novak Đoković je posle fešte koja je priređena kod njegovog restorana stigao i ispred Skupštine grada Beograda. Na fasadi beogradske vlade od 19 sati su prikazivane projekcije snimaka s najboljim Novakovim potezima u dosadašnjoj karijeri. I ne samo tu, na bilbordima širom grada su ispisane poruke zahvalnosti Đokoviću, a na svim građevinama sa dekorativnom rasvetom poput Palate Albanije, zgrada Narodne skupštine, fontana na slavi i Brankovog mosta, mosta na Adi, osvetljenje je u bojama srpske trobojke u čast najboljeg tenisera svih vremena. Predsednik Skupštine grada Nikola Nikodijević, zamenik gradonačelnika Goran Vesić, gradska sekretarka za sport i omladinu Dragana Belojević i VD sekretara za urbanizam i građevinske poslove Bojana Radaković primili su srpskog proslavljenog tenisera Novaka Đokovića u Starom dvoru povodom toga što je od danas teniser sa najviše nedelja provedenih na čelu ATP liste ukupno 311. Novak Đoković zahvalio se svima na predivnoj proslavi u njegovu čast i istakao da Beograd mora da se doživi da bi se voleo. Pričali smo i sa Dženanom Lončarevićem. On nam je otkrio da ukoliko zdravstvena situacija to dozvoli, on će napraviti čak dva koncerta, 18. i 19. marta. Ovom srcu ništa ne treba, što nije tvoje. Na samom početku našeg druženja, pevač Džena Lončarević otkrio nam je po čemu će se koncert koji priprema za sve ljubitelje njegove muzike razlikovati od prethodnih, ali i šta sve to možemo očekivati. A pa, sad se ovaj put će se razlikovati, zato što smo napravili varijantu da sviramo akustik
koncerte, pa ćemo malo menjati aranžmane, malo će to biti onako neki prisni pristup publici, bar ja tako smatram, nećemo praviti ono neku buku koju inače pravimo na koncertima. S obzirom da je pandemija potrajala duže nego što smo svi očekivali, svestan je toga da je publika i tekako željna dobrog provoda i kvalitetne muzike. Pa mislim da je to jedini onaj detalj koji nema svima u glavi, da se makar malo eto, okrenemo od svega ovoga što nas je zadesilo, da eto makar tih dva sata, koliko ćemo mi dva sata i nešto, ne znam sam, koliko ćemo svirati, malo da zaboravimo na ovo stanje, na, eto, da se opustimo koliko možemo. Naravno, moram naglasiti da smo preduzeli sve mere onakve, one koje u stvari nadležni preporučuju, da je to koncert za 500 ljudi, iako sala prima 1400, tako da ćemo imati razmak, imat ćemo onako finu neku priču u kojoj će ljudi da uživaju i 18. i 19. Bio je više nego iskren, te nam je rekao nešto više o gostima koji će mu se za par dana pridružiti na sceni i upotpuniti ono što je dugo pripremao. Da, ja sam najavio jednog, oba dana bit će jako zanimljivih nekih mojih kolega iz razno raznih onako pravaca muzike, tako da bit će jako fino. Sergej Četković je taj koji je najavljen, nekako bez njega ne računam da sam uradio koncert. Pre nepunih mjesec dana njegova emitovana numera pod nazivom Živote duše moje ugledala je svetlost dana, a nas je zanimalo da li je sve prošlo onako kako je on zamislio. Imajući u vidu da je balada, imajući u vidu da nekako su nas malo neki drugi trendovi sad okupirali, ja sam jako srećen kako je publika prihvatila pesmu, najiskrenije. Veoma često svoje verne pratioce obraduje kako obradom neke svoje pesme, tako i obradom neke tuđe. A on nam je za sam kraj priznao da u tome zaista uživa i da je to ono što ga ispunjava. Neprestani problem čak mi pričinjava zadovoljstvo da ja s vremena na vreme uzmem gitaru i otpevam neku pesmu koja je meni draga i neku pesmu koja je zaboravljena. I stvarno jako često to činim i dalje ću. Pratili smo i šta naše poznate ličnosti rade na društvenim mrežama i ovo smo izdvojili za vas. Rapper Vuk Mob iznenadio je svoju trudnu verenicu nesvakidašnjim poklonom za Dan žena. Naime, Vukova izabranica Olivera Konatar dobila je automobil. U prvih nekoliko trenutaka lepa Olja nije mogla da veruje šta joj je Vuk priredio, a kada je došla sebi, prepustila se njegovim poljupcima i zahvalila mu se na prelepom poklonu i divnom gestu. Kako je to spektakularno iznenađenje izgledalo, objavio je reper na svom Instagram profilu. Pa pogledajte. Ja sam ozbiljno. Ja ti ne vidim. A ne vidim, ne vidim se, ali sam pijen. A što vas ne vozi? Nisam kupio ništa moji zabiti za 8 marta. A možda ipak i jesam. Možda ipak i jesam, ljubav. Evo to stavi tu i moramo ovo sada spakati. Evo, ljubav, to. Srećen ti 8 marta, ljubav. Mako? Mako si se jebao? Ne. Mako si se jebao? Ne. Znači, to si pitao? Vasilije? Ti normalan! Kako si normalan? Kako ti bio, da si ti stvarno normalan? Znači viš kako je pin? Ne, sad si nevrlo, ne znači ovo je ovo što je nevrlo. Ajde. Mogu ja moje šabice da kupujem cvetić. Evo kupujem autić pino. Da ga prevedemo na tvoje ime i to je to. Bivša reality učesnica i pevačica Kristina Kija Kockar trenutno boravi u Dubaju sa prijateljima, odakle na društvenim mrežama deli fotografije sa egzotične destinacije. Međutim, ispod nekoliko fotki našli su se hejterski komentari. Jao, daj malo zapali Instagram, jesi u Dubaju, a ti si neverovatno nezanimljiva. A ti bi želela da puniš klubove, a ponašaš se kao moja baka. Totalno si bez X faktora i harizme, napisao jedan korisnik Instagrama. Kija mu nije ostala dužna, te mu je odgovorila na prozivku. Ja sam živela u Emiratima 2 godine, to je vama vau, a meni je to svaki dan. Pozdrav, navela je Kockareva. Među komentarima našao se još jedan negativan na njen račun.
Sve dobro, ali tvoja mama Nadica u zadruzi je zanimljivija od tebe. Malo previše si se pogubila, ako nemaš ništa interesantno da pokažeš, onda nemoj ništa ni da objavljuješ. Kija je i na to imala odgovor koji glasi ovako. Naravno da je Nadica zanimljivija, odgovorila je pevačica i nastavila da objavljuje svoje dosadne fotke. I dok su neki hladni Beograd zamenili toplijim krajevima kao Kija Kockar i Luna Đogani, na zimovanje i skijanje je otišao glumac Miloš Biković. Naime, glumac je trenutno sa kolegama Aleksandrom Radojičićem i Viktorom Savićem i sa par drugara pokazao kako uživa u zimskim čarolijama u popularnom skin centru Popova Šapka u Severnoj Makedoniji. Radojičić je na svom Instagram profilu podelio deo i više nego dobre atmosfere sa ski staze. Naime, glumci su pokazali svoje umeće na bordu i skijama, a onda je došlo vreme i za ručak. Ekipa je odlučila da na snegu napravi pauzu i ruča, a Viktor Savić je bio zadužen za muziku koju je puštao na svom telefonu. Došli smo do kraja današnjeg druženja. Vi gledajte Toxic TV i pratite nas na našem YouTube kanalu. Doviđenja!